Jako mi je ovo neprijatno, jako mi je loše kad se ovo zaustavi, jako se mrda. Pa nisam to zaustavio. To je ta ekipa, to su skupe ti. Trenutno je minus jedan, ali imam osjećaj da ću uskoro se skinem. No, God, please, no! No! Toko sunce sija. Jako je lijepo, onako baš u odnosu na juče, milina. Glavno nemam pojma da treba da idemo. Sad ćeš nas navodiš, a gledaj sad ovo. A nije naš, pogledajte BG registracije. Mazda CX-5 svuda. Ne znam da li ste jučer gledali moj story, ali okače sam story da sam napravio celih 52 koraka za jedan dan. Znači, otišao sam do WC-a i nazad i do WC-a i nazad. I ležao na krevetu, baš onako gospodski sam se odmarao. Tako da danas moramo da prekinemo taj streak i da napravimo jedno kokonac. 10.000 koraka. Idemo na ovaj spomenik, tamo svi idemo na zadnje. Ajmo nac, vodi me na spomenik. Ajmo tamo. Tamo je spomenik. A nemoj me tako pitati, ja mislim da jesam. Ajde. Gledajte vidi koga sam snimio. Moj brat dinosaurus. Ćao brat, ne znaš razgovaraš sa mnom? Juhu. Reptilu. Čekaj, nas sada da ga iznerviramo. Ajde, iznerviraj ga nešto. Kaži mu neku ružnu reč. Ali ne jako. Mizavac. Tako je. Nas ti rekla si mizavac. Ljigo. Ljigo. Aha. Aha, Naca. Bekaj, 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 brzo, brzo, brzo. Naca kaže da idemo u pravom smeru. Idemo 100% u pravom smeru. Kaka si mi mačka beogradska iz Banjmoka, gledaj. Ja sam bajmačka mačka. I Naca izgleda da nas izvede na pravi put, a Naca? Crkla sam ovo vre. Opušteno samo, treba spahnemo tamo gore. Klasični amateri, nismo poneli vode, nismo poneli maramice, slinimo kao neki mali indijanci. Još nam je jako malo ostalo, ali nikako je spahnemo gore. Sunce bije u nas. Čak i ovaj pas će krenuti nas prati pravi pauze non stop. I još samo jedan stepenik. Veliki korak za Naco, mali za čovječanstvo. Pogledaj Naco ovo. Bukvalno hotel pored ovog spomenika. Evo ga ljudi od Oniš. Tamo su mi od sve. Bukvalno to je to. Jeste. Nice. Više mi neki put koji ide ovuda. Možda ti putem mogli doći. Pa dobro. Nekad ne znam. Idem nazad. Jaj. Naco je htjela da sednem u kafić, ali se boji da ćemo se smrznuti. Saki, kaži ljudima šta radimo. E, ljudi, malo se vozamo ovim okolnim mestima, pored Zlatibora, da imamo kako šta, jako je fino, ako dišemo planinski vazduh, otvorili smo prozor, ukolno uživamo. Našetali se, odmorili se i idemo da hasamo. Sad ćemo testiramo One Four restoran koji je u sklopu ovog kompleksa, da vidimo kakva je klopa. U onom drugom klipu ćete vidjeti, ocenit ćemo 1 do 10, tako da pogledajte obavezno taj klip. Fino smo se nahasali, kinder je u pripravnosti, povukao sam se u šorts. I krećemo u spa, Naca je htjela danas. Evo ljudi, vam pokažem kako izgleda spa centar. Znači ovdje postoji jedno kupatilo. Ne znam da li radi, probat ćemo. I sauna. Uuu, sauna dobro gre. Tamo ima džekuzi. I bazen, Naca u bazenu. Znam da li pa vidite sada. Jel dobro bazen? Jes, kako nije. Evo stižem. Svanuo je novi dan i zaputili smo se u El Paso, to je kaubojsko selo. Vidjela sam to kod Vavane na TikToku da su oni išli ili nije radili. Ja se nadam da ćemo mi imati više sreće i da vidimo tamo malo da se fotkamo, da vidimo šta ima. Eto, nisam nikad ni čula za to ranije. Žao mi što nisu bolje izreklamirali, verujem da bi mnogima bilo zanimljivo, verovatno i sa decom. Evo, stigli smo, međutim ne radi, kao zbog korone, mislim nije kao nego zbog korone. Bukvalno, da nije ovako dobro ograđeno, preskočio bi, aj Naca mi tu, a nešto mnogo bi preskakao u posljednje vreme. Još ima i tabla, zabranjen ulaz, tako da verovatno onda zabranjen ulaz. Evo da vam pokažem ovako s polja, bar kako izgleda. Izgleda jako lijepo i zanimljivo, iskreno. Ja mislim da onda možda se iznajmi da se spava, pretpostavljam.
Također bih htio da skrenem pažnju vlasniku ukoliko gleda ovo ili neko ko poznaje vlasnika da mu javi da mu na Google stoji da mu je ovo otvoreno. Tako da mogao bi da stavi da je zatvoreno, pa da ljudi koji dolaze s interneta znaju da ne dolaze džabe. Mislim ono. Potom evo, sad dva auta je bilo ispred tu pored nas, isto su došli poljubili vrata. Tako da vlasniče, molim te, promeni, updateuj radno vreme. Pošto smo se sad onako razočarali, svaki još više nego ja, idemo sad malo u Milky da se oporavimo. Da se ti oporaviš, ja se neću oporaviti u Milky, ali dobro. Ja bi se oporavio na nekih ono, na nekoj lepinji sa 20 vapa, ali dobro, nema veze, može i Milky. Jako dobro izgleda. I danas nam je poslednji dan, ja kao da je mutno, ja mislim da je dalje mutno. Danas nam je poslednji dan ovde, sutra. Sad bolje. Jeste. Sutra ujutru idemo i Siću i Goci su došli nenadano na Zlatibor, tako da ćemo danas da se vidimo sa njima, a prije toga naravno idemo da jedemo, mi ovdje samo jedemo. Stvarno idemo, jeste. Najbolje neka, brate, neki sopro na nekom reću. Ajde, časti što. Ajde. Mazda CX-5. Uaaa! I onda Mazda CX-5. Uf. Ko bira ove registracije, meni nije jasno. Ali ne, nego pogledaj registracije, ua i uf. Znači, ja svaki dan otkrivam nešto novo na Zlatiboru. Mislim, idemo malo pa da svaki godine, baš se gradi, boga mi. Mislim, dosta ljudi pljuje kao da je fontana kao Las Vegas, međutim, meni se dopada što fontana, mislim, jezero. Meni se dopada što ja znam, bitno da se renovira, da se gradi, ovako nove neke. Nove neke stvari, kao recimo ovaj neka pijaca mala na šetalištu koju do sad nismo vidjeli, će da imamo šta ima. Ja sam Dario Kesi i rodio sam novom ženikom, sad sam na Zlatiboru. Blago tebi, Sića! Proveli smo 3 sata u kafiću pričajući, nisam to radio doslovno od srednje škole. Ali vi ćete se smrznuti, ja mislim, pogotovo goca vidim da je gotovo, da se sledili ništa ljudi. Mi smo sok od 400 linara. A to će biti kod te u klipu i reakcije. Uživajte, voli me kolo i dalje, čao. Aj, vidimo se, ne smrznete, čao. Kao što je Nata napisao knjigu utisaka, bilo je top. I vama preporučujemo hotel Adonis. Nama je bilo odlično, higijena, super, apartmani prelepi, imaju spa centar, imaju jako dobar restoran. Eto sve preporuke od nas. Restoran je najbolji! Ali je ozbiljno, znači bez zazadnja, mi smo obišli pola Zlatibora, jeli smo svuda. Meni se iskreno tu hrana najviše svidjela. Krenuli smo kući, međutim, juče smo se vidjeli sa Sićom i Gocom. I oni su bili u fazonu kao, ma kako da ne odete na ovu gondolu, najveća gondola u Evropi, kao, ne možete to da kao da propustite. I realno u pravu su. Onda smo ipak odlučili danas da dođemo i idemo. Jedna prednost što stvarno nije guža, nema žive duže. Ono, ja sam baš iskreno srećna. I je isto. Mi smo ovo izbjegavali, kao vidjeli smo ogromne gužve. Ovo, ono, danas super, eto, malo. Malo me i strah, Saki. Strah? Da. Pa, ako do sad nije palo, nije ćemo da znam. Pa, mjesec dana radi. A ta, man, da se razradi. Kažu da treba da sačekamo da prođe kontrola, da oni prvo sve provere, pa onda idemo mi. Super. Bolje, super. Ne mora nato da bude testar. Iskreno, super, nije mi svejedno. Mislim, nije da se nešto, ja se ne plašim, mislim, ja samo se plašim kao od nekog kvara ili nešto tako, ono. Ne, ima kvara, ono što ti. Paranoja, da čujemo nato, šta je bilo? Ne zatvaraju se vrat. Ljudi, moj naca je jedva ušlo u oka. Jao, kako ću ući? Brzo ide, vidi kako brzo ide. Možete se ovo zatvoriti ili šta? Kad prođe ovo, ono što je tako. To. Ne znam koliko traje? Ja mislim 20 minuta. 20 minuta, aha. A mada ja sam tako čula neke razne informacije, možda to sve pogrešno. Bože. Hoćeš ti da ideš kontra, a ja da sedem s te strane? Ne. Možeš i ti, aha, zbog balansa kao moramo sedeti s obe strane. Ne, moram. Šta da mi je na tvoj strani? Nemoj. Naci upravo komentara, znači da zove Sića da dođe po nas gore na tornik kolima da ne bi se vraćali nazad gondolom. Viš, ako nemate dron, možete da snimate iz gondole. E, sad je scary, pogledaj ovo. Sad je visoko, gledaj koliko je rupa. Što sam ja pristala na ovo? Šta si pristala, pa ti si insistirala da je ovo? Nisam insistirala, ja sam samo pitala. Jako me nerviram samo sebe, iskreno. Što? Zašto sam tako plašljiva? Ali viš ti istom brzinom, ne ide brzo. Da, nije brzo, to je stvarno veliki plus za ovu gondolu u odnosu na Luna Park. Stali smo, iskreno. Koji pomera se? Šta je bilo? Boga mi sve je stalo, ne ide ni lijevo ni desno. Iskreno mi je baš prijatno, jako se ljuljuška, počinje mi boli glava. Ja mi snimati to tako, viš sam nervozna.
Uglavnom vidi gondola je stala, ne pomera se ni levo ni desno ni naprijed ni nazad. Da pozovemo SOS telefon. A nemamo, da paničarim. Samo se smiri. Ok, možda bolje smiješ kada je bila gužva. Kreći. Ok, gondola stane svakih... 2 minuta, brate. Svakih 2 minuta. Mislim da definitivno nešto nije u redu, pošto ne bi trebalo da stane svaka 2 minuta. Tako da ako nam se nešto desi, siću izmontire klip i osveti nas. Evo, upadamo tu neki deo. Odnos, nećemo slupat. Ovo je neka kontrola. Sad idemo iza neke vode. Sad delo je mnogo bolje kod tamo, jel da? Lepše je. Evo, bit će neke vode. Ako budete išli na ovu gondolu, moj savjet je ponesti neki podguzač. Moja mama bi rekla, sine, nemoj sedeti na ladnom betonu. Ovo je skoro pa ladan beton. Pa nisi došao dušao. Svaki je ustao i zbog toga je ovo stalo. Pa sad prvi put. Slušao sam da podvučem podguzicu. Ja sam glup. Jako je neprijatno kad se stane. Jako mi je ovo neprijatno. Jako mi je loše kad se ovo zaustavi, jako se mrda. Evo, Naci pa odlučio zove Siću, kaže, nemoj da proživi ovo nazad. E, Nac. E, Sićo. Kaže? Jel bi ti hteo doći po nas gore na tornik i onda vam mi damo naše karte, vi se spustite dole, a mi vam vratimo kola. Sića, spasitelj, sreće pa je na Zlatiboru, a Naco? Maj, išli bi taksije, malte ne, a loše mi je, znači... Pozlilo me malte ne ono, od ovoga. Mislim, ko je to nije svakome? A tebi loš svaki? Meni nije. E pa onda samo meni. U ovoj kabini da. Opak iskijaš, sam na stazi. A nije, ima još ljudi vidi. Naco, preživjela si. Evo ga, ja mislim da je to kraj. Boje kad si na zemlji. Jest. Ajde onda imamo šta ima vam, neki kafića. Ođeš kad se skršimo ovde. Seli smo da popijemo toplu čokoladu i onda se vraćamo ipak... Gondolom jer nemaš ovde auto spopne, mislim, i mi smo retardi što smo uopšte mislili da može. Doživlje je ipak lep, spopnete gore, stvarno je vrh, planina, vazduh, sve je brutalno. Bila je odlična topla čokolada. E, topla čokolada pokidala, ne znam kako prave, ali baš je fina topla čokolada, preporučujemo ako spopnete tu gore u kafić. Mali update, dobili smo informacije da gondola koči ukoliko manje ljudi, a kad smo nacija išla smo bili sami jedini. E, sad se vraćamo nazad, prvo mnogo je prijatnije, mnogo yes. Brže i bolje ide. I baš onako ne boli me glava. Bukvalno je ekstra, bukvalno je ekstra. Tako da to bi trebalo negde navesti ono, ljudima da znaju da ako nije gužo da ne idu, brate, ono. Okej, okay, dobro smo otišli u 8. Jes, malo da nam bilo muka, ali... Gužba je se stvorila haos. Evo nas u Čačku, idemo kući. Ovde smo bili kad smo bili na Serbiji na ovoj svadbi i bukvalno se raspametili. Znači, porcije, ogromne cene, žaba. Bukvalno, ako ste tu i ako niste, a usput vam je obavezno, obavezno svratite. Ono što je nastavljala da kaže da to će postala tradicija kad god idemo kroz Čačak, koji svratim u Đak. I Sića nam je kao rekao znači, da treba da probamo i piletinu ovde, oni će... Tako da ja sam naručio piletinu, pa ćemo da vidimo kako je. Sve smo pojeli i ništa snimili, nismo. Znači. Ali brutalno. 600 dinara. Kaka je to radost, Žiko, mafio? A? Jesi radostan što me vidiš posle 6 dana? Ili samo tražiš neke, da sam ti dono ovaj, kajmaka i šunke? Ili ipak radost? Ipak je radost, a? Kao što vidite ljudi, vratim se sa Zlatibora i odmah idemo u Arbajt. Hvala što ste gledali klip, mi se vidimo već u sledećem. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrizač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.